znate, kad se razgovara o nečemu, razgovara se o čitavom paketu onoga što trebalo raditi u narednom periodu. Mi smo se uglavnom bavili programom vlade, odnosno čime će vlada da se bavi. Ostavljeno je više varijanti i više mogućnosti vezano za kadrovska rešenja. Oko toga još nismo razgovarali. Tako da, sigurno da ćemo o tome i zbog dinamike morati da razgovaramo od utorka. A vi nešto želite? Ne, moja je, mislite meni lično ili na... Pa, vi ćete biti u vladi koliko sam. Neću biti samo ja u vladi, znači ono što je važno reći, znači dobro ste me podsjetili, sigurno da bilo kakav dogovor ne podrazumeva da samo ja budem u vladi. S druge strane ne podrazumeva ni da samo SPS iz naše koalicije učestvuje u ovom dogovoru, učestvuje cela naša koalicija. S druge strane, ja sam Vučiću rekao veoma jasno da mi imamo i ja samo jedno pitanje, kako najbolje i najviše možemo da vam pomognemo.